Mi smo već jedno, ovog leta jedno skoro 30 koncerata odsvirali i ovo je kao pred kraj neke još dodatne u septembru. Što se tiče avgusta smo završili, a čekaju nas Osijek, onda jedna, ono što se kaže, korporativna svirka zatvorenog tipa u Beogradu, onda sviramo 17. septembra na Hvaru zatvaranje sezone i dobra je stvar što u oktobru sviramo drugi tip koncerata, a to je ono koncert za orkestar, za rock grupu, orkestar i hor, i ovog puta smo uzeli Lisinski u Zagrebu 15. 16. i 17. 15. je rasprodat, što je fenomenalno s obzirom da ima još skoro 2 meseca, a sad se prodaje 16. ja verujem da će biti još neki, i onda imamo još jednu brzu turneju od možda nedelju dana po Kanadi i Americi, samo velike gradove sviramo, Chicago, New York, Toronto i mislim San Francisco, tako nešto. Koliko vam je nedostajao kontakt sa publikom ovako direktni? Pa kako nam nije nedostajao, mislim 2 godine smo, ono da je bila još jedna, verovatno bi poludar. Mislim, naviknuš stvarno na to, ono, radio sam svašta ja i momci, ono, radio sam muzike za filmove, za pozorišne predstave, za musical, za svašta, pravio sam pesme neke i tako, ali bez žive svirke, ono, s obzirom da mi sviramo 38 godina zajedno i nije bilo ni jedne godine, osim ove dve da nismo svirali, onda nas je oduševilo što smo 16. juna prošle godine otvorili ponovo to sviranje na Tašu sa solističkim koncertom, kad je još trebalo da se rade oni testovi i one fore sve, eto i sad je to prošlo, tako da kao da se stvari malo vraćaju normalno. Ljubitelji vaše muzike već su čuli pesmu 21. vek, razne društvene probleme tu kritikujete. Koliko vam je bilo važno da to podelite sa ljudima? Pa, bilo mi je važno, kao što i album poslednji se zove Ove svet se menja. To je jedina nova pesma na albumu. Ostale su obrade starih mojih hitova koje su pevali drugi. I stvarno se svet strašno menja. Meni se čini na loše. Ja sam optimista, pa se nadam da će biti bolje, ali nekako što sve ja više nadam, ono, sve je gore deluje, tako da mogu samo da budem zahvalan Bogu što eto odsviramo sad ovako puno i koristimo svaki slobodan trenutak da odsviramo neki koncert.